Šta je njoj slao bivši dečko, što ne ideš da se prošetaš šadom, da voziš bicikl. To je ono Balkan. Recimo, to me zanima, znači to, ja u životu, osim zbog posla, ne bih ušla na taj YouTube. Da vidim šta, kako, što meni treba zbog posla. Ali zamisli da gledaš šta neko i šalje bivši dečko i da slušaš, to meni ne mogu da shvatim. Ne mogu da shvatim da jedan mlad dečko to može sebi da priušti. Uvijek ti je zanimljivo, izvinim što te prekidam, šta komšija radi, jel tako je tu? Ne znam da... Ne, okej, ali... Ipak svi... To me zanima njih. To me zanima. Vidite ovako, vi ste malo prepitali šta je interesantno, mislim, što ne gledam Žikinu šarenicu. Ne šarenicu, nego. Mission failed. We'll get them next time. Dinastiju. I onda ste me pitali šta... Ali ne moram da gledaš šarenicu. I onda ste me pitali šta sam ja naučio sa YouTube-a. Da. Pa ja ne znam šta sam naučio sa Žikine dinastije. A ne, rekao si dinastije. Znaš, profesore, ja se držim one narodne. U životu kod svika može se slika. Nisi to naučio? Pa dobro, to su nove generacije. Ne. Znači, to... Shut the fuck up. Don't say shit to me. Say shit to me. To je... Dobro, evo da čujemo en Laraš koja želi, ili što bi Luks rekao.